10. jula obeležava se kao svetski dan stanovništva. Dok se broj stanovnika na planeti povećao, u velikom broju zemalja, naročito evropskih, uočava se opadanje ukupnog broja stanovnika. Povećava se broj starijih građana, menja se i percepcija samog starenja, pa se sve više starenje posmatra kao resurs. O demografskim kretanjima u našoj zemlji ovoga jutra govore Marija Raković, zamenica direktora Populacionog fonda Ujedinjenih nacija u Srbiji i Brankica Janković, poverenica za zaštitu ravnopravnosti. Dobro vam jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na poziv. Da se osvrnem upravo na ovu, kako bih rekao, zanimljivu klackalicu da i neujednačeno s jedne strane porast broja stanovnika, s druge strane smanjivanje pojedinih, ako tako mogu da kažem, i starenje pojedinih država i nacija. Do koje mere je izražen ovaj problem, posebno kada govorimo o regionu i Srbiji? Pa mislim da je Srbija treća trenutno na listi evropskih zemalja po demografskoj starosti 43,1. Ali sada to se menja. Prosto menja se iz dana u dan koja je država na prvom ili drugom mestu. Evo, imate, apropo ovog vašeg uvoda, jednu Nemačku sa onako visokim migracijskim saldom. Mislim da su oni trenutno prvi. Dakle, ovo će biti sigurno najveći izazov, posebno za evropske države, zbog toga što se broj stanovnika povećava u svetu, ali to nije ravnomerno raspodeljeno. I sa tim izazovima demografskog starenja sigurno je da će se države evropskog kontinenta suočavati sa najvećim izazovima. Da li će i kako moći da upravlja s tim migracijama. Stari kontinent postaje još stariji. Stari kontinent, sve je tako u skladu sa nazivom. Ali što se tiče Srbije, ja moram da priznam da je ovo pitanje, iako je danas obeležavanje, pa se onda uvek očekuje, kažete, nešto i pozitivno. Ja moram da priznam da sam najmanje optimista kada je naša država, na koji način ćemo uspeti da odgovorimo na te izazove starenja. Jer s jedne strane imate, s jedne strane morate da kažete da je ovo je tačan podatak. Mi imamo trenutno udeo stanovništva 65+, već prelazi 20%. Tako je. Mislim 20,2, ali ajde, nije to sada bitno, ali prešli smo 20%. Prošle godine, izvinite, 2018. je 64.000 dece rođeno, a umrlo je 101.675 lica. Ali evo, ja ću biti optimista u ovom. To se nekako očekuje od Ujedinjenih nacija. Ujedinjene nacije će biti optimiste. Da, ja mislim da mi imamo trenutno stopu prirodnog priraštaja, stopu fertiliteta 1,5. Jedna Nemačka i jedan Japan, koji su dve velike, ako ne i najveće sile, imaju manju stopu fertiliteta nego što imamo mi. Ono što Ujedinjene nacije zašto se zalažu i što se u svetu sve više o čemu se priča, to je to ulaganje u ljudski kapital stanovništva. Znači, ne toliko sam broj koliko neka zemlja ima stanovništva, nego ljudima koji su u zemlji prosto omogućiti dobru socijalnu zaštitu, prvenstveno dobro obrazovanje, dobru socijalnu zaštitu, socijalna, da kažem, davanja, zdravstvenu zaštitu, i onda vi imate i ljude koje imamo u zemlji, oni neće imati želju da iz te zemlje odu. Jer ako mi idemo samo na ono puki porast broja stanovnika, onda vi imate da će se rađati deca, da će se razvijati u mlade ljude koje će ova zemlja školovati, a onda će ti ljudi odlaziti. Tako, dakle, ove mere bi, kako bih rekao, trebalo da budu usmerene i na zadržavanje i na razvoj. Ja sam zato i rekla da nisam veliki optimista upravo zbog toga. To mi je glavni razlog za brigu. Dakle, glavni razlog za brigu, hoćemo li uspeti da naše kapacitete koje nećemo de facto odmah, imamo. Dakle, samo mislim da je možda trebalo i ranije da počnemo. Nesporno je da smo mere populacijone. Pa to nam je čini mi se nekako zajednički imenitelj za mnoge ključne stvari da je trebalo znatno ranije početi. Tačno je da smo mi trebali mere populacijone politike. Nesporno je da se moraju sprovoditi, jer dovoljno smo malo pre podataka rekli. Ali mislim da one nisu dovoljne i da su možda i previše usmerene i previše je onih, videli ste, ove poslednje mere su uglavnom usmerene, su finansijske mere koje su usmerene na treće i četvrto dete. Ja upravo hoću da kažem da nisam optimista, ali mislim da treba bolje da upravljamo migracijama. Jer to što ćemo mi imati sada usmerenu meru na treće i četvrto dete, to nije dovoljno. Da li vidite koliki broj, oko 30.000 mladih ljudi nama odlazi iz države. To su sve ljudi u fertilnom, posebno žene u fertilnom periodu. I da ulažemo u obrazovanje, naročito kod je pitanje u seksualno i reproduktivno zdravlje, zato što ako želimo da imamo mlade koji će sutra ostvariti željeni broj dece,
naši mladi imaju veoma nisko znanje o polno prenosivim bolestima, recimo. Po podacima iz nekih apoteka, kontracepcija jutro posle, koja se na engleskom zove emergency pill, znači koristi se samo u onim slučajevima kada je stvarno urgentno, ona se malte ne koristi kao sredstvo kontracepcija. To je, svi znamo, hormonska bomba koja nije dobra za... Znači, naši mladi, prvenstveno mi moramo da radimo na tom, da kažem, sveobuhvatnom obrazovanju mladih, ne samo za seksualno i reproduktivno zdravlje, nego za zdravlje uopšte. A onda i da poslodavci uvedu te različite mere, da ljudi, u stvari naročito žene, majke, ne moraju da biraju između rada i majčinstva. Znači, mi imamo, recimo, Litvanija i Estonija su uvele da očevi imaju godinu dana porodiljskog koje mogu da uzmu ili onako odjednom, ili da uzimaju nekoliko delova do detetove treće godine. Recite, pomenuli ste Japan koji, bez obzira na starenje nacije, je i dalje sinonim za jednu od najprogresivnijih nacija na svetu. Pominjamo Nemačku koja također ima problem sa prirodnim priraštajem, ali dobro organizuje i tu imigracijnu politiku i resurse kojima raspolaže. Sad pominjete i ova rešenja. Koliko postoji rešenja koja sad već postoje, bilo u našoj bližoj ili daljoj okolini, koja jesu primenljiva i u Srbiji? Do koje mere se iz onoga što vi možete da vidite i zaključite razmišlja uopšte o tome da se model Litvanije, Estonije ili nekih bližih zemalja i u Češkoj, čini mi se, postoji, jel tako, nešto slično, da se nešto tako primeni ovde. Pa to i da li će biti efikasnije, evo, i ovih finansijskih mera koje smo pominjali kao poslednje? Kod nas ne postoji mera obaveznog učešća očeva, uzimanja porodiljsko, odnosno, izvinite, bolovanja radi nege deteta. Mm-hmm. Dakle, nemamo afirmativnu meru, nemamo. I to bi mogli uvesti kao jednu. Opet ću ostati nedovoljan. Umereni pesimiste. Znate zbog čega? Neće ta mera. Ta mera će doprineti jednoj drugačijoj ulozi očeva i razbijanju te nekakvih rodnih uloga koje jako i dalje opterećuju i žene i muškarce. Jer su ovdje i muškarci i žene kod nas pod velikim teretom rodnih uloga. Da li će zadovoljiti tuđa očekivanja? Ne verujem da će to biti mera populacione politike, ali će svakako uticati na drugačije odnose u porodici. Jer mi imamo problema, vrlo velikih izraženih strukturalnih problema u porodici. U ostalom, svedoci smo svakodnevnog nasilja. Ali bi bilo dobro da od početka uradimo šta se može uraditi od države u toj izgradnji odnosa među decom i roditeljima i da očevi uzmu od ranog uzrasta mnogo više, mnogo više učešća, mada i bez mera. Ja svakako nekako ovo sada više kažem iz ugla roditelja. Ja svakog jutra sve više srećem očeva i u školi i u vrtiću. Vi vidite jednu već drugačiju perspektivu i da su mladi očevi spremni da zauzmu ono svoje pravo mesto. Ali bi bilo dobro da imamo afirmativnu meru, s time što mi i sada imamo mogućnost da otac ravnopravno može. Naše zakonsko rešenje jeste tako da otac može uzeti bolovanje radi nege deteta. Međutim, taj broj je i dalje prema podacima simboličan. I dalje je majka ta od koje se očekuje da te prve mesece, što je tačno prvi meseci života, i jesu rezervisani za majku, jer to i jeste, dakle, porodiljsko odsto tek. Nakon trećeg meseca kreće druga primenjuju. Znači, ne može samo, mi trenutno primenjujemo samo jednu meru, to je taj finansijska podrška koja treba nije zanemarljiva, nego treba da to ide u jednom paketu i da to potraje nekoliko godina. Znate kako kažu to stručnjaci, demografi kažu da postoji ta neka optimalna stopa fertiliteta i da je veoma teško podići tu stopu. Znači, mi nemamo ni jednu meru koja će instant da deluje, a čini mi se da nekada mi onako očekujemo da se ti neki problemi reše preko noći. Ali pa sve ono mere populacijone politike daju tek rezultate na 20, 30, 40 godina. Nije. Tako da smo mi možda malo kasno, ali nikad nije kasno da budemo danas na Svetski dan stanovništva, da budemo optimisti. I ja bih samo iskoristila priliku da pozovem sve naše građane da dođu danas u 16 časova ispred Filozofskog fakulteta na platou. Ćemo mi svi zajedno, Kancelarija poverenika za zaštitu ravnopravnosti i Populacioni fond Ujedinjenih nacija i Kabinet ministra bez portfelja za demografiju i populacionu politiku, zajedno sa svim našim partnerima i prijateljima, obeležiti Svetski dan stanovništva i pozivamo građane da pošalju poruku svetu šta je ono što bi želeli građani Srbije i Beograda da poruče svetu.
I volela bih da nas bude što više, jer mislim da je, da je, da je jako bitno. I, naravno, da, danas da. Obeležavamo, možda smo zaboravili da kažemo da obeležavamo kroz živu biblioteku. Jeste, živu biblioteku. 60. Evo, jubilarnu 10. ove godine. Živa biblioteka je naš projekat koji smo sprovodili od početka sa Savetom Evrope, gdje smo pokušali da nađemo adekvatan način za što bolje međusobno razumevanje i toleranciju, razumevanje drugačijeg i drugog, jer evo vidite kakvi su demografski izazovi. Ako ne budemo imali tu moć i kapacitet da integrišemo sve ljude u društvo, suočavaćemo se samo sa još više i više problema. A projekat Živa biblioteka je čitanje knjiga, ali knjige su zapravo ljudi sa njihovim životnim pričama i danas će naši građani koji budu danas zajedno sa nama moći da čitaju... Da čitaju druge građane. Jeste, ali da čitaju knjige, to su naravno ljudi koji su dobrovoljno pristali da podele svoje životne priče u cilju boljeg razumevanja. Lakše ćete svakako razbijati predrasude kada čujete životnu priču jedne Romkinje sa invaliditetom koja živi u naselju, kakav je njen život i šta su to problemi, nego ako sada ovde Marija i ja izađemo i ukažemo šta su to problemi ljudi u romskom naselju. Nije to isto kao kada vi ispričate svoju životnu priču, jer vi niste birali da se tamo rodite i kada ispričate kako izgledalo vaše djetinjstvo i šta su sve bile vaše životne prepreke. Onda ljudi malo menjaju perspektivu kada čuju životnu priču. Svako od nas ima predrasud. Ja mogu svašta da mislim kakav je vaš život, vi moj, ali kad čujemo se, kad se malo bolje čujemo pa se udubimo, onda drugačije i sudiš o ljudima i već ti je taj, već si malo ublažio tu oštricu mača. Sad ste pomenuli dakle, jednu sugrađanku našu koja ima, dakle, kako bih rekao, koja spada u dve najmanje ranjive, tri ranjive grupe, je li tako? Tri ranjive grupe. Od jednom, koje su to sve ranjive grupe u Srbiji? Koji su problemi koji prosto danas se stanovništvo... Pa ja mogu da kažem broj pritužbi, ali ja sam sigurna da će Marija da kaže da je to negde isto pored problema nasilja, ali najviše nam se obraćaju naši građani sa invaliditetom zbog brojnih prepreka i dalje su oni marginalizowana društvena grupa. Kada govorimo o nacionalnim manjinama, Romi su i dalje naša nacionalna manjina koji žive na marginama i dalje života. Isključeni su, uprkos, moram reći, prilično velikim pomacima koji jesu napravljeni proteklih nekoliko godina. I to pre svega, evo Marija malo prepomenula, značaj obrazovanja. I taj zapravo to poboljšanje jeste došlo iz sistema obrazovanja i uvođenjem sistema kvota i mnogo većim uključivanjem imate prilično veliki obuhvat dece u osnovnoj školi. Dakle, i treba sada raditi na smanjenju stope napuštanja, ali uvođenjem kvota imate jedan sada ogroman procenat mladih Roma studenata koji su se upisali zahvaljujući tim afirmativnim merama. Ali ono što mislim da bi trebalo, na čemu bi trebalo najviše da se radi i UNICEF kao jedna od agencija Ujedinjenih nacija radi i radimo zajedno brojne programe, ali su fokusirani upravo sa svim našim, sa našom vladom, fokusirani na veći obuhvat dece predškolskog uzrasta. Jako je bitno da uključimo romsku decu već u predškolskom uzrastu u sve te neke, da kažem, društvene tokove, ali drugačije ćete gledati na život i učiti i sticati životne veštine. Ukoliko su neka znanja i iskustva stigla ranije. Tako je, da ne bi bilo trebalo s ovima da krenemo ranije. Zato što se pokazalo. Osobe sa invaliditetom su isto, recimo kad je u pitanju njihovo seksualno i reproduktivno zdravlje, mislim, većina njih, znači 27% u jednom našem istraživanju koje smo radili zajedno, 27% je reklo izričito da nisu zadovoljni uslugama koje imaju u zdravstvenoj zaštiti, a 46% je bilo neodlučno. Znači, ako su bili neodlučni, oni više naginju ka onom ne nego ka da. Tako da i oni su, sve grupe koje su, da kažem, i stariji sugrađani, stariji koji žive na selu su također ugroženi, LGBTI populacija, transrodne osobe. Znači, mi želimo prosto da smanjimo i stigmu i diskriminaciju, jer Srbija se, kao i sve ostale zemlje sveta, obavezala da će ispuniti agendu 2030, 17 ciljeva održivog razvoja, a da kažem, moto Agende 2030 je da niko ne bude ostavljen po strani. Tako da ćemo se mi zaista truditi da opet ne bude što nismo ranije počeli. Počet ćemo da baš onako insistiramo na tom smanjenju stigme i diskriminacije. Pa tako je, krenuli smo zaista zajedno sa žene sa invaliditetom. Jedno od rezultata tog istraživanja
koje je bilo dramatično i pokazalo do koje mere se ženama sa invaliditetom osporava njihovo uopšte pravo na seksualnost, na njihovo... Na roditeljstvo. Na roditeljstvo, da se prosto očekuje da vi nemate pravo da, ako ste žena sa invaliditetom, da imate da se vaš život završio, a sa druge strane pogledajte demografsku situaciju. I to treba da bude deo mera populacijne politike. Da li je zapravo obrazovanje, sada govorimo o popriličnom raskoraku u doživljaju nekih situacija, kao što kaže i poverenica. Dakle, da li je obrazovanje zapravo ključ? Da se ne obrazuju samo oni kojima obrazovanje nije dostupno, kao što su ugrožene i manjinske grupe, nego da se obrazuju svi zapravo o svima. Svi, da. Svi, obrazovanje je ključ. Zato je i važno da danas građani dođu, naročito mladi, budući da se na njih nekako najlakše menjaju svoje stavove, i da prosto eto provedu neko vreme, čuju priče ljudi, mislim da će biti drugačije, naravno neće se to promeniti preko noći, ali će ih navesti na razmišljanje. Ako navedemo dve osobe danas da počnu da razmišljaju, ja mislim da smo mi uspeli. I ja bih samo, da ne zaboravim, da se zahvalim opštini Stari Grad i Filozofskom fakultetu koji su nam stvarno izašli u susret da danas po ovom kišnom vremenu budemo na plato. I kišno vreme ne sme da bude izgovor, jel tako, da danas nikako odemo do žive biblioteke. Kada govorimo o broju ljudi, kada govorimo o tome koliko je vremena potrebno da se određene stvari postignu, da podsjetimo, jel tako, i da je 94. bila međunarodna konferencija 25 godina, jel tako, kako je ona u Kairu održana. 10.000 delegata iz 179 zemalja, tada su prepoznati značaj reproduktivnog zdravlja i prava, osnaživanje žena, rodna ravnopravnost kao ključni faktor i održivog razvoja. Četvrt veka kasnije, gde smo i regionalno i globalno? Nije se mnogo promenilo. Ono što je dobro jeste da su reproduktivna prava prepoznata kao ljudska prava. To je ono što je najbitnije. Dosta toga se izmenilo. Izmenilo se i struktura porodice u većini zemalja. Došlo je ipak do malo osnaživanja žena i do njihove veće zastupljenosti na tržištu rada. Došlo je do, da kažem, tehnološkog napretka. Tako da ne možemo da kažemo da baš nije bilo nikakvih pomaka. Bilo je, ali ne onoliko koliko bi ipak za 25 godina. Ja ne govorim samo o Srbiji, govorim 179 zemalja je potpisalo plan akcije u Kairu 94. godine i čim se organizuje ova konferencija 25 godina gde smo posle, znači da ipak nismo baš sasvim zadovoljni onim što smo postigli i da želimo da ohrabrimo, da kažem, donosioce odluka svih ovih država da malo se više radi na svim ovim pitanjima, jer mislim da su zaista reproduktivno zdravlje i prava i osnaživanje žena ključ za održivi razvoj. Da nema održivih razvoja bez toga. Nema, ali htjela sam da kažem, kada je pre 25 godina održana ta konferencija. Uporedite šta se desilo i kakav se razvoj. Sad hoću da pitam, promenila se između ostalog struktura porodice. To je ono što svi možemo... Ja mislim da takav rast, taj eksponencijalni rast, ovo današnje digitalno doba, nikada niste imali takav rast u prethodnom periodu kada poredite, ako ćemo kvartalno uporedite prethodnih 25 godina, pre 95. i danas to se više ne može meriti, jer je digitalna doba. Ali neko bi pomislio da bi to zapravo mogli da iskoristimo tako da se prilagodimo brže i lakše stvarima. Kada govorimo o samoj porodici, to je promeni. Ali znate kako, ako ste vi rođeni, ja nisam rođena sa novim ovim komunikacijama. Moja deca to rade brzinom svetlosti. Naravno, da je meni trebalo vreme da bi uopšte mogla da pratim. Pa sad je to ona priča. Ja sam uvek mislila kako je to neka floskula kad kažemo nedostatak kapaciteta, dok se nisam suočila sa tim nedostatkom roditeljskih kapaciteta, kad sam rekla, aha, dakle, moram naučiti sada ovo. Ako govorimo o tehnologiji, onda samo treba izvući stari iskra telefon sa Gajtanom i onda ćemo da vidimo ko ima koje kapacitete. Ali da se malo našali, jeste tako je rekla, dakle, morat ću ovo da naučim. Zbog toga što moramo da se bavimo roditeljskim obaveštajnim radom. To hoću da sada pitam. Dakle, menja se i sama porodica. Menja se, sad ste rekli, tehnološki razvoj je veoma brz pojedincima, užasno težak za praćenje i utiče na sve ovo. Koliko je zapravo promjena na nivou porodice, na nivou pojedinca nevidljiva za sistem? Dakle, mi imamo, rekao bih, pristup koji je star više decenija kada govorimo o socijalnoj zaštiti
zaštiti kada govorimo o podršci porodici ili izostanku iste. Koliko se zapravo odvaja i vremena i pažnje da se isprati šta je porodica danas u odnosu na porodicu pre 25 godina? Pa nisam sigurna da se to u dovoljnoj meri prati baš kad govorimo o porodici. A mogla bih reći da je država u velikoj meri prepoznala šta su ti problemi, šta treba uraditi u sistemu obrazovanja. I jeste, ovde sam poslednji put govorila o izveštaju Evropske komisije gde su bile neke kontroverze, nismo zadovoljni. Kažem, pa zašto? Pa je li se vlada koncentrisala u prethodnom periodu posebno na digitalizaciju ekonomiju koja jeste prepoznata i pohvaljena? Hajde sada neke druge stvari. Upravo ste rekli. Prepoznamo i pohvaljena. Ajmo sada o ljudskim pravima, ajmo sada o vladavine prava, ajmo o jačanju institucija, ajmo sada o tome šta sve treba uraditi da bismo pomogli porodici. A da je pretežak izazov, pretežak je zato što morate istovremeno u školi da imate i obrazovanje za 21. i 22. vek, jel tako već? Morate imati sve ono što će zahtevati, a ne možete da predvidite. Mene baš zanima, danas mislim da samo mogu futurolozi to. Dakle. Kako ćete predvidjeti šta će vam trebati od veština 2080. Nisam sigurna da to mogu da može i možda nauka. Japanci, možda Japanci, da ih pitamo šta je. A sa druge strane, ne smete da zapostavite ovo što radi populacioni fond i što ne možete zapostaviti seksualno i reproduktivno zdravlje, niti smete. Jedno je sigurno. Ne smete ni o jednoj temi da ćutite, niti da zatvarate oči, jer to ne vodi nigde. Jer to je najgora strategija koja može da nam se desi. Ja recimo jako volim kad se podignu one tenzije da li ćemo neki priručnik o seksualnom i reproduktivnom zdravlju da uvedemo. Naravno da ćemo da uvedemo. Nećemo valjda kao u Lepoti poroka, što? Ne razumem. Da čekamo, da. Šta je problem da govorimo? Onda se uvek govori o tome da li je rano, da li treba... Da, nikad nije rano. Nikada nije rano. Zašto ne bismo govorili? Tako je, prilagođimo uzrastu dece. Ali ja to isto vidim veliko, zato što ja znam da finansijski je možda teško imati još nekog od nastavnog kadra, ali ja tu vidim i veliku ulogu nevladinih organizacija, jer mnogi pričaju, i to je dobro što se priča o rodno-senzitivnom budžetiranju, ja nekako volim da pričam i o budžetiranju senzitivnom na mlade. Kada bi svaka opština odvojila određeni deo za nevladine organizacije koji bi se bavili problemima reproduktivnog zdravlja, to bi moglo da bude rešeno. Tako da ne moraju to da neke ogromne. Ali kapaciteti civilnog društva po meni nisu dovoljno iskorišćeni i tu bi trebalo da se pronađu adekvatne mere. I znate gde sam? Evo, ja sam tu optimista. Gde? Ajde time da završimo. Ja sam optimista. Ja sam nekako i zahvalna impresionirana na koji način rade naši učitelji i učiteljice. Nekako ovoj pričama, jesu li oni dovoljno motivisani? Ja bih rekla da u postojećim okolnostima većina njih daje sve od sebe. I više od toga. I više od toga. I onda nekako zadivim se i kažem, nema, kaže, kad pitaju imate li neku zamjerku, kaže, imam na sebe, a imati nekoga kod je ipak u aktuelnim uslovima, to su užasno niske plate, to su ljudi koji vrlo posvećeno rade svoj posao i ja sam od onih koji mislim da bi trebalo čak produžiti taj period kada su učitelji i učiteljice sa decom. Sa čak do šestog razreda, to sam ja uvek videla kao nešto što bi mogao biti model za ovo što smo pomenuli, kako ojačati ljudske kapacitete. Ja moram da kažem da je moj učitelj i dalje sa mnom. Također. Iskoristimo priliku da ih pozdravimo sve. Hvala vam mnogo. Poziv naravno na događaj koji je danas ispred Filozofskog fakulteta u 4 sata. Hvala vam na podršci. Hvala vam. Na vremenu koje ste izvolili. Ostanite u nastavku za 1.